Boju od Orce, budite oprezni da date, da napravite to ne u ovoj poziciji. Vidite, ova pozicija je vrlo, vrlo kritična. Zašto? Je taj kad dođe do vas, a doći će jer je brži, mora promijeniti kursije. Tako da vam preporučam da radite ovo. Navirate tu. Evo tu. Jer kada on ima, dajte više vremena ostaje da on vozi i gotovo onda. Dobar je. Sad ti kažem.